Lazar Čolić, Zola i Miljana Kulić provode vrijeme na Rajskom ostrvu i uživaju za sve pare, ili ti ga pare velikog šefa. Ovoga puta Lazar Čolić Zola zezao se sa Miljanom pa je i govorio da su njih dvoje zauvijek završili i da je kraj njihove veze ili početak veze šta god ovo i na šta god ovo liči. Međutim, Miksi se uspaničila jer je Zola rekao da su završili, a mi dobro znamo kakva je Miksi kada se uspaniči i više nego simpatična je. Miksi je govorila da joj se skuha kafa, međutim Zola u jednom momentu je i krenuo da odlazi sa Rajskog ostrva. Međutim Zola je krenuo i da ide. Neću da ostajem, to je to, završili smo, sve si rekla, rekao je Lazar Čolić Zola i otišao nazad na Rajsko ostrvo bez kraljice realitija Miljane Kulić. Da li će oni naći put jedno do drugog da se pomire, da opet budu u vezi, ostaje da se sazna. Ali isto tako ljudi govore da Zola sa ovom mirnoćom i ovom njegovom dali glumom kupuje mir kod Miljane Kulić. To su samo neki od komentara na društvenim mrežama, naravno ništa nije potvrđeno, nismo u glavi Zole pa da znamo šta on misli i kako on kalkuliše, da li kalkuliše, ali jednostavno izgleda da Miksi i Zola polako, ali sigurno nalaze put jedno do drugog.